sve je to školski tačno. 99% je veštak u pravu. Znate, školski to izgleda da je to ubistvo, mislim na slučaj Marjanović, ubistvo gde je stepen gneva visokog intenziteta, gde je kod ubice došlo najverovatnije do suženja svesti, jer zadati toliko udaraca i tako dalje, i tačno je to, logično je da to može da bude ili ljubomora ili strast i tako dalje. Školski je to sve tačno. Međutim, ja malo i drugojače razmišljam. Kod tih planiranih ubistava, koji ti pripremanih ubistava, mogu neke stvari da se fingiraju. Mogu da se izrežiraju tako da sve nas odvedu da razmišljamo u jednom drugom pravcu. Razumete? Sve je to logično. I ja bi tako razmišljao. Ali do koje mere, čekajte Stevane, ovo je sad pitanje već stvarno za vas. Da li smo mi postali zemlje u kojoj su ubistva narodne pevačice, koja pritom u tom trenutku zaista nije bila zvezda, režiraju tako precizno? Ili u taj slučaj zaista uplete neko od političara ili uticajnih ljudi u Srbiji, pa da opet, eto, to bude povod za takvu režiju, pošto je jedna vrlo mnogo jednostavnija režija jeste da je ona bila, da je njeno telo pronađeno, da je bilo tragova seksualnog uznemiravanja ili to bi takođe navelo na slične zaključke, a ne bi se neko iživljavao nad mrtvom ženom tako što joj ne ostavlja ništa od lobanje. Da vam kažem, mediji su pisali razne naslove, razne tekstove, građani su se često bavili problematikom tog slučaja, taj, da kažemo, slučaj je imao veliku medijsku pažnju i eto je, to je jednostavno taj razlog, znate, nije to sad, ne verujem ja da neko stoje opet iza tog ubistvo, neki političar, neko jak. A da, je režirano? Pa režirano, mislim, šta znači režirano? To znači da je neko namerno nas, znali su da će forenzičari reći ovo je zločin i strast i to je tipično da je stepen gneva bio izuzetno visok i ovo ne može da uradi ili inače u Srbiji do sad nikada nije uradio plaćeni profesionalni ubistvo. Pa dobro, to možete da pitati nekog profesionalca, recimo gospodin doktor Ljubiša, on je to isto rekao, tako da... On je to rekao baš pred blok sa kojim smo završili. To je činjenično stanje i to je ono što trebamo svi da prihvatimo. Ali moguće da nas neko plaćen navede, evo čovek iz tolikog iskustva kaže da, ovo je najčešće, ukazuje na to da je žrtva sa ubicom imala izuzetno blizak odnos. Vrlo verovatno, kažem, zbog, da kažemo, tih povreda i zbog samog slučaja kako je izvršeno ubistvo, odnosno... Može lako tako da to i da se kaže. To je gospodin Ljubiša i rekao.